sa mojim Tomosom ništa. Šta ću da radim sa WC-om u studiju? Ok, mislim da je pravi trenutak da krenem sa celom pričom. Dosta toga imam da radim oko studija i... Evo ovako. Pazi. Samo ovaj lom. Ovo je katastrofa. Zbog jednog stola. Ljubazno sam pitao i uzeo, ali mi nije to to. Kupio sam sto zbog fioka. Sto je kratak. A meni treba 220 dužina, 60 dubina. E sad, ja se cimam. Sto sam secnuo na dva dela i sad ga dužim. Krećem polako sa poslom, a onda ide Q&A. Uvek posle napornog rada prije kafice. E, odličan trenutak za Q&A. Brat Korać pita kako je Mane. Mane je okej, skupljen je novac. Ja mislim da je krenuo za Tajland, ide operacija. Nadamo se najbolje. Kulturni, će bordaš ove zime. Neću, brate, prodao sam bord, tako da za ovu zimu ne. 99% ne, možda onaj jedan, možda jedan. Filip pita, za je sa Tomosom? Najverovatnije mislio šta je sa Tomosom. Sa Tomosom, kao što sam rekao, nema više nade, najverovatnije u kobasici ili na nekom selu. I ja sam digao ruke, ali ima još pitanja. Daco, kako imaš sedu bradu? Pa, brate, genetika. Čak i kosa mi je seda. I brada. Majker Marko kaže, samo jako. Krstenski pita da li će ići serijal u ovaj sređivanje studija. Ja verujem da je dosadno mnogim ljudima, nekima je možda i zanimljivo, ne znam, meni je jako dosadno pošto radim. Snimaću, ali pošto ima dosta toga da se radi u studiju, biće. Neće konkretno kao serija, ali biće, radit ću. Najbolji kineski skuter od 1000 evra, 150 kubika. Za 50 kubika najbolje nov pedu, on je 900 i nešto, ja mislim da je oko 1000. Što se tiče polovnih skutera, ja sam, ne znam, Jet Force, OK, Yamaha, Aerox, uvek, ne, to je to. El Camino pita šta imam od opreme za snimanje. Samo GoPro kamericu, brate. Samo GoPro. Imao sam DJI Sparka, to sam prodao, imao sam Max on 360, imao sam čak i Insta 360. Imam Canona M3 sa širokougaonim objektivom, ali pošto sam non stop u prašini, non stop u nekom poslu, najbolja kamera za snimanje GoPro. Mislim, ja sam očekivao od DJI-a da Action 2 bude nešto novo, ali ništa specijalno. Seili 272 pita za Kawasaki KLE 500, 2 cilindra, odličan motor, to je negde klasa tu sa Transalpom, ali ispod do 500 kubika, tako da ti je manja registracija, ili BMW F650 GS. Ja sam za kavu, jeftinije je, znaš, BMW opet motor, skuplje, ja mislim da je jedan cilindar Rotaxov motor, okej je, ali opet, ipak sam za kavu. Da li bi uzeo Tomos Apen 6 za čačkanje preko zime? E, tu se vraćamo na ono pitanje šta je bilo sa Tomosom. Sa mojim Tomosom, ništa. Ja sam digao ruke, kao što sam rekao, ali u planu mi je kupovina, tako da... Ne baš Apen 6, pošto mi nije to to, ali... Vraćamo se ponovo na ono što sam imao u planu. I za kraj Aleksa pita šta ću da radim sa WC-om u studiju.
Šalim se malo što se tiče toaleta. Skočim ja tu do Wursta ili do Bate na kaficu, tako da nije frka.